Đukanoviću, da dodirnem ovu desnu ruku, svaka čast. Hvala za ovo slobodno bacanje. Pa dobro, to se meni očekuje kao najiskusniji igrača. Krenuli smo malo u Grču, prva utakmica kod kuće, međutim uspeli smo da probimo led kad je malo ko se nadao da možemo da preokrenemo. Od minus 15, minus 16. Ne znam stvarno koliko je bilo, ali nismo klonuli duhom, jako je to možda izgledalo tako na terenu. Hvala publici koja je bila naš šest igrač. Idemo sad, spremamo se za Šabac. Idemo dalje, bravo. Idemo dalje.